Gospodine Predraže, dobar dan. Evo nas opet novi članak, boga mi, ova priča se zakuhtava i kako stvari stoje sve ozbiljnije i ozbiljnije. Zašto to kažem? Pa zato što ispod ovih naših priča gledamo u komentarima, a to je, ne znam, Sandulovićev kanal, to on piše, to su, ne znam, njegova plaćena izlaganja i tako dalje. Nije sporno da sam taj US Intelligence, odnosno Intelligence News, da on pripada toj desnoj ili kako da kažemo republikanskoj Americi, da naginje ka toj strani, ali sama priča o tome da gospodin Sandulović stoji iza toga je objektivno smešna. A evo sad i zašto. Ovaj deo sada koji ćete nam prepričati je u stvari ulazi se u mnogo konkretnije teme i sad polako počinjemo da slažemo taj mozaik jednostavno ideje i mozaik dubioze u koji nas je umetnula sadašnja vlast na čelu sa našim dragim i poštovanim predsjednikom gospodinom Aleksandrom Vučićem. Pa evo, mi sad posebno smo izgledali redovni pratioci ovih US Intelligence, možda bi mogli i neke pare da nam daju što ih ovako stalno prepričavamo, ali što se mene tiče, pošto je ovo čini mi se treći tekst koji izlazi ili četvrti, meni je prvo zanimljivo da je ovaj poslednji u jednom smislu drugačiji od ovih prethodnih, a to je da nekako kažem da je mnogo profesionalniji i ozbiljniji. To bi rekao bi na neki način dok su ona prva tri podsjećala, čak smo o tome i upotrebljavali taj termin tabloid. Znači, bile su malo tabloidne vesti, ko je koga ubio, nešto što liči pomalo i podsjeća na ovo što mi čitamo ovde. Međutim, zanimljivo je da ovaj poslednji tekst koji je izašao, da, kako bi rekao, znatno ozbiljniji, čak evo meni čak i da kažem iskreno i teži za čitanje na engleskom jeziku zato što je napisan kao na primjer na nivou stručnog teksta u nekom ekonomskom listu. Znači ovaj tekst je za razliku od ovih ostalih kako bi rekao stručan, onako stručan i nema onih tabloidnih elemenata. I u stvari nije ovde sad toliko ni Vučić glavni junak, koliko je po meni glavna priča o Klausu Schwabu, u stvari ne o njemu, nego o velikom risetu, a sad naša je nesreća da ovaj tekst govori o tome da se tom velikom risetu pridružila i Srbija kroz predsednika Aleksandra Vučića koji se tamo pridružio. U stvari kako oni, tačno da uzmem taj prevod koji postoji, on je prihvatio da Srbija se usklađuje, usklađivanje je termin koji je ovako da kažem da ga prevedem, znači Srbija je potpisala da će u buduće da svoju politiku usklađuje sa politikom velikog riseta. E sad samo kratko da kažem ta reč reset, jel tako, koristi se sad najčešće kod kompjutera da ga ponovo startujemo, a u stvari bi trebalo da znači da se nešto potpuno poništi pa da se ponovo napravi. U tom smislu taj veliki reset, mi ne znam da li da ga prevodimo kao veliki reset ili velika obnova, ali ajde da zadržimo taj reset koji je Molim te, ustaljen. ti govora o resetu, E, pa da, to je to. Da ne učinimo, ne unosimo zabludu, A ali da, ipak i to je tu sad reč isto reset da prevedemo. to je Znači, novo srpska reč, reset uz mnoge druge feš. dobro, prihvatili smo je u redu. Znači, sama ideja o tom velikom resetu je ipak može da se, ako nekog pojedinca izaberemo koji je to pokrenuo, to je Klaus Schwab, koji je poznat kao osnivač i predsjednik Svetskog ekonomskog foruma, a i on je napisao mnoge knjige kao čuveni ekonomista, Nemac u stvari, a koji je kako bi Nemac, ali koji je celu karijeru proveo u Švajcarskoj, ajde tako da kažemo, i njemu je najpoznatija ta njegova knjiga Četvrta industrijska revolucija, koja je u stvari taj veliki reset, isto to samo rečeno drugačije.
I po meni ono što ovaj Klaus Schwab i oni koji su oko njega i iza njega, gde su ovaj bar u jednom u pravu, a oni su u pravu da je svetska ekonomija i ovaj kapitalizam koji postoji doživao neku krizu i da je da su neke promjene da bi se preživalo ekonomski neophodne. E, to je možda i tačno, ali ove promjene koje oni žele da naprave su ovaj jako problematične i izgleda da vode ka nekoj svetu koji je opisan u onom ovaj Orwellovom knjizi. Tako to izgleda. I ako sada se potrudimo malo pa odemo na internet da vidimo o čemu se radi, možemo da shvatimo da je u stvari veliki reset promjena ekonomije koja podrazumeva neki budući svet u kome će da vladaju u stvari velike multinacionalne kompanije, a posebno među njima i farmaceutske i ove high tech, kako bi reklo, koje se bave kompjuterima i internetom i koje su i najbogatije, da će one praktično, zahvaljujući tim ogromnim parama koje imaju, da vladaju svetom i da ovaj svet preuređuju. E sad je tu vrlo zanimljivo, pošto se ovi sastanci na Davosu svake godine održavaju početkom godine, znači predzadnji sastanak je bio baš pred pandemiju i tad se pomenulo da bi trebalo da dođe do tog velikog reseta i bilo je dosta reči tad o ekologiji i kao šta bi oni sa tim resetom pomogli da se smanji zagađivanje. Međutim, ovaj zadnji forum koji je bio samo pre dva mjeseca, koji je kao bio virtualan, ovdje je došlo sada do promjene, jer je sad došlo do pandemije i sada ovi koji su zagovornici, ajde da tako kažem, velikog reseta na Klausu, na čelu sa Klausom Schwabom, oni sad smatraju da je odlična sad situacija zato što je pandemija i da je to baš dobar moment da se posle ove pandemije napravi taj reset i da se na potpuno drugačijim osnovima napravi svetska ekonomija. E sada, ja sad samo kažem, ja tu nemam svoje mišljenje, nego prenosim ono što sam pročitao od drugih ekonomista. Znači, većina ekonomista smatra da će ovo da izazove u stvari praktično veliko osiromašenje stanovništva, normalno, da ćemo svi i to ozbiljno da osiromašimo, a da će ovi gore koji imaju te kompanije ozbiljno da se obogate. Uz to, naravno, doći će do jedne diktature ovih gore koji imaju para i do jedne i ovi dole će morati to da trpe, znači to će da bude jedna surova diktatura od ovih koji su znači prepuni para. S druge strane, uz to idu i čipovanja o kojima se mnogo priča, obeležavanja ljudi i ovaj verovatno i nekim ovim vakcinama koje će da se daju sada 4-5 puta godišnje ovaj ljudima. Znači, opet kažem vam ono što sam pročitao, nisu to moja razmišljanja, većina komentatora to smatra kao jedan plan koji vodi onoj zlatnoj milijardi i nekoj diktaturi velikih kompanija. Ono što je zanimljivo da je najverovatnije američki predsjednik Trump bio protiv ovoga i nije bio sa Klausom Schwabom nešto u koordinaciji što se toga tiče. E sada, za novo izabranog Bidena postoje teorije da je on bliži ovom novom resetu, ali Amerika se i dalje još uvek je rezervisana, bar zvanično prema tome, još ne ide u zagrljaj ovoj ideji, ali izgleda postoje nažalost razmišljanje da će da krene. Ovu samu ideju ovoga velikog reseta za sada je odbio predsjednik Putin i Kinezi i za sada je uglavnom prihvaćen zvanično od velikih zemalja, od Francuske i Nemačke,
par evropskih zemalja i većina ovih zemalja, Kostarika, ne znam tako, afričke zemlje, i među njima, kako ovaj tekst govori, da se tu našao i potpis Aleksandra Vučića, koji je znači potpisao da, ponovo kažem izraz, da je Srbija će da usklađuje svoju politiku i ekonomsku i svakakvu sa planovima velikog riseta. U ovom tekstu, znači koji je izašao u US Intelligence, oni smatraju da je svaki vladar ili predsjednik ili bilo koji je ovo potpisao, a tu sada oni posebno govore o Vučiću, da je izdao svoju zemlju. To oni smatraju. Oni smatraju da je izdaja zemlje, potpisivanje toga, jer onaj koji to radi u stvari svoju zemlju rasprodaje moćnicima koji su prepuni para. Znači, mislim da praktično možemo da ipak, ja bi čak koliko ja shvatam, ja bi izjednačio te termine globalizam na jednoj strani i ovaj reset. I sada uglavnom ovaj ceo tekst govori o tome da je Vučić izdao svoju zemlju Srbiju, jer je prodao ovim moćnicima koji hoće da stvore tu zlatnu milijardu i da naprave taj reset. E sad, u tom tekstu mora se priznati da većina tog teksta sada govori u stvari o velikom resetu, a ne mnogo više o Aleksandru Vučiću, i govori naročito o misterioznim ubistvima najbogatijih ljudi u svetu i navodi gde se koji desio. Ja sam od toga, pošto pratim malo štampu, se setio da je poginuo u helikopterskoj nesreći najbogatiji Čeh i jedan od najbogatijih ljudi na svetu. Pre njega vidim da je ubijen neki Francuz, tamo su navedeno sve to. I opet u ovom tekstu, autori ovog teksta hoće time da kažu da su ovi koji hoće da stvori taj reset u stvari jedna, kako bi rekao, mafija i banda koja je spremna da bi došla do svojih rezultata, čak i da ubija one koji im stoje na putu. Tako da je evidentno da je sada, posle svega ovoga do sada, to smo već rekli prošli put, ali sada je skoro sigurno da je ovaj US Intelligence, znači novina koja je, kao što ti reče u ovom uvodu, znači desne orijentacije, verovatno republikanski što se tiče Amerike, ali generalno antiglobalistička, i oni kao antiglobalistički taj portal smatraju Vučića na neki način kao svog predstavnika, smatraju Vučića za čoveka koji se prodao globalistima. Eto, toliko mogu da kažem u ovom zadnjem tekstu, koji se, ko što rekao, dosta razlikuje od ovih ostalih, jer je u stvari ovaj tekst, po meni, ja bih preporučio, ko zna engleski, a ko se razume u ekonomiju i ko voli tu ekonomiju, kome je to ovako neka sfera interesovanja, onda bi mu preporučio da obavezno ode na ovaj tekst, jer je ovaj u stvari stručno ekonomski tekst koji je protiv velikog riseta, a usput tu i dodaje da je jedan od slugu tog poretka u stvari Aleksandar Vučić, i da ponovim, oni smatraju da je to izdaja zemlje, usklađivanje u stvari sa ovima, i najverovatnije, gledajući, slušajući njima, možemo da pretpostavimo, ako je ovo sve tačno, naravno, da onda shvatimo da je ovaj dolazak Rio Tinta, da je ova prodaja zemlje Arapima, da je ovo sve što nam se dešava, čini mi se... U južnoj Srbiji, znači Kinezi u istočnoj, Nemci dole u južnoj, sve te multinacionalne kompanije koje dolaze, koje predstavljamo kao veliki ekonomski uspeh, zapravo predaja zemlje multinacionalnim kompanijama, jeste, i predsjednika globalistima i tim takozvanim članicama tog novog velikog reseta. Po meni, mi koji smo ovde u Srbiji, ako bi trebali
da komentarišemo, na primjer, da imaš priliku pa da komentarišeš sa novinarom koji je napisao ovaj tekst, možeš samo da mu kažeš jeste, kažem, u pravu ste. I ja bi podržao ovo što su oni pisali, jer ono što se nama ovdje dešava u stvari podržava ovo što su ovi ljudi napisali, iako oni nisu išli, mora se priznati, u detalje što se Srbije tiče, da objasne ovo što mi dodatno smo, kako mi tu rasprodaju zemlje i tu izdaju već imamo duže vremena i izgleda da će sa pandemijom samo da se ubrza. Čak je, pazi, i ovaj Klaus Schwab, taj koji je tu, da kažem, najviše eksponiran ispred ovog velikog riseta, ko zna ko je u tu pozadini, on je čak bio jako blizak sa princom Charlesom, s njim je zajedno bio na ovom forumu kad je bio zadnji tamo pre virtualnog, znači povezanost sa kraljevskom porodicom, može samo da pomisliš koje su to dalje veze sa kojim sve udruženjima ili sa kojom ekipom bankara ili svega. Znači, mi to već doživljavamo, ali rekao ono što je rekao Klaus Schwab, da je odlično njemu, to je on rekao, da je odlično došla ova pandemija, odlično da se sada taj reset, da to bude još veći razlog da reset krene. I onda, ako gledamo da smo se mi potpisali da tamo idemo, znači da ćemo da krenemo još snažnije tamo dok je ova pandemija. I opet, ako ćemo tačno, ako mi pogledamo šta se dešava, i ovo zagađivanje sredine i ova prodaja svega i svačega i rudnici koji se otvaraju, jeste stvarno to kod nas pojačano još više u vreme epidemije sve te akcije. Znači, stiše se utisak da su ovi Amerikanci u ovom tekstu pogodili šta nam se ovdje dešava. Ali to nije sve. Imamo mi naše Amerikance ovdje, vi ste se bavili jednim jako zanimljivim tekstom jednog gospodina iz pripadnika Vojske Srbije. O čemu se tu radi? Pa moram da kažem da ja sam bio iskreno iznerviran i pogođen ovim tekstom, čak i lično. Ali ja sada da kažem, nadam se da me neće ljudi napljuvati sa mnogo negativnih komentara, bit će ih. Znači, odmah da kažem da sam ja čovjek koji nije antivakcinaš. Znači, ne može da mi se kaže da sam antivakcinaš. Ja sam čak i vakcinu među prvima primio. Tako, ako bi ja nešto počeo da govorim protiv vakcine, mogo bi neko da mi kaže šta ti pričaš kad si ti vakcinu primio. Znači, ja nisam antivakcinaš. Međutim, znači, tekst koji sam video u Kuriru današnjem, veliko krupno piše, evo ispred mene, pa ga čitam od slova do slova, Dr. Ivo Udovčić za Kurir, dve tačke. Udovičić. Antivakcinaši su zmija koja bljuje otrov i ugrožava nacionalno zdravlje, znak uzvika. Mora im se stati na put, znak uzvika, i slika Iva Udovičića u onoj uniformi, nije general, bit će general sigurno, ali sad je pukovnik. E, ali pazi sada, znači ti vidiš sliku vojnog lica koji nešto izjavljuje i pazi, neminovno je da ti smatraš da je to stav i vojske, ako je njihov, jel tako, oficir visoki i član štaba, jel tako, i čovjek koji se pojavljuje na televiziji, ako je to izjavio, znači to je stav i vojske. I sada kad ovo pročitaš, pazi, ovdje, znači, po meni je samo, isto je rekao, po meni, izvinjavam se, kao da je rekao trebali bi da pobijemo i da povešamo sve antivakcinaše jer će da nam unište zemlju. Jer pazi, druga je stvar da neko u ulici kaže ti nešto, je znaš šta, treba da stanemo na put nečemu, ali ako vojnik kaže mi treba da stanemo na put, znači kako vojska staje nečemu na put, staje sa tenkovima ili sa topovima ili sa vojskom, to je da se stane na put.
I po meni je ovo poziv na linč ovih ljudi koji su antivakcinaši, kako ih on proziva. I ja sam tu napisao i neko, jednom web sajtu kome pišem često, neću to da čitam, nego da objasnim, da je, moram sad da kažem, mene lično pogodilo, jer ja imam troje odrasle dece koji su, da, pravo da ti kažem, od mene i mlađi su ljudi i studiraju i mogu da kažem da su i pametni i mladi ljudi dolaze, školovani su i oni su svo troje izrazito protiv toga da prime vakcinu i ne žele da je prime. Znači, mogu ja svoju decu na taj način da nazovem antivakcinaše, jer vakcinu neće da prime. I ja sam s njima i razgovarao kratko i oni su mi objasnili zašto oni smatraju da ta vakcina ne žele da im primi. Ja sam rekao, u redu, deco, tako je ko što vi mislite, nisam želeo da ih u drugo ubeđujem, jer su meni bili poprilično uverljivi u onome što su mi pričali. I pazi, ja sam sada prvo postavio pitanje ovom Udovičiću, koji je verovatno sposoban čovjek, ako je kao Hrvat mogao ovdje u ovom Beogradu toliko visoko da napreduje, znači ima čovjek i sposoban i školovan i svako njemu čast, i sad bi ja njega mogao da ga pitam, dobro, jel ti nazva moju decu, ovo troje dece koji su dobri i koji uče i koje ja jako volim najviše na svetu, jesu moje deca zmija koja pljuju otrov? I da li su moja deca opasnost za sistem? Da ja pitam to. Drugo, pazi, ti si valjda, ajde, i ti nekad na selu bio ili nisi, ti znaš da je kod nas, što nije u redu, ali kod nas na selu je običaj, ne daj Bože, ideš putem, vidiš zmiju, uzmeš neko drvo da je mlatiš u glavu, jer je zmija otrovna, pa mi to tamanimo, iako ne bi ni trebali, jer zmija je i korisna životinja. Ali ako ti pomisliš i uporediš, šta ovo znači? Ako si ti tamo neki seljak, imaš dvorišto, avliju, i sad ulazi ti u dvorište zmija, da citiram njega, koja bruje otrov i koja je sada opasnost, na primjer, za tvoju desu. Pa šta ćeš da uzmeš motku i da je ubiješ na licino mesto, da zaštitiš tu decu, bruje otrov? Znači, mi sad ove antivakcinaše treba sve redom da pobijemo ovde, da nas ne bi ugrozili. Tako to gospodin Ivo nama prenosi. Ja tebi opet kažem da ja smatram da je ono što je najgore što može da nam se desi u zemlji Srbiji, ne daj Bože da se desi, da se Bogu molimo i da palimo sveće, da nam se to ne desi, a to je da nam dođe do građanskog rata i da 10. ili 20. put u istoriji sami sebe ovdje pobijemo. Evo, skoro smo to radili u građanskim ratovima koje smo imali. I onda, ako nam neko zlo želi, znači on se raduje da se mi ovdje među sobom pobijemo. A ovo meni izgleda direktno kao poziv, čak bi ja išao šire, pazi, ne bih čak pominjao, ovdje su antivakcinaši, ali u principu pukovnik smatra da jedan deo populacije koji ne misli kao on treba uništiti. Sad, ovog puta su to antivakcinaši, sljedeći put da bude, neko će da kaže da su ovi ekolozi zmije koje pljuju otrov i da nam uništavaju privredu. Treći put će da bude neko treći, ali evo, ovog puta su sada antivakcinaši one koje treba pobiti. I ja, pravo da ti kažem, ja se ne razumem mnogo u prava, ali u pravnoj državi, koja mi nismo, ovdje bi neki tužilac ovog pukovnika trebao da optuži za govor mržnje. Ovo je govor mržnje, da ti nekog čovjeka, pazi, imamo valjda slobodu ovdje, ja ne kažem da su ovi vakcinaši u pravu ili nisu antivakcinaši. Ali ti imaš pravo da budeš, ako hoćeš, i antivakcinaš i za vakcine, i da budeš neutralan i da voliš, to je deo valjda najosnovnijih sloboda koje imamo, da kažemo svoje mišljenje. A ovaj nam to ne da, Ivo, i hoće da nas pobije.
I to, pazi, on je član opet vojske Srbije. Pazi, u svoje vreme kad su bila ona ispitivanja, govorilo se da narod u Srbiji najviše ima poverenje u vojsku. Ali to nije zbog ove zadnje vojske, nego što smo mi takav vojnički narod. I uvek smo imali neki ponos na vojsku svoju od onih srednjeg veka ili ranije, pa do ovih zadnjih dana. Uvek smo bili ponosni na svoju vojsku. I statistike tako govore. I sad jedan predstavnik te, Ivo do duše, predstavnik te vojske, i to ovako viđen koji se gleda na televiziji, ovake stvari prenosi jednu mržnju, čistu mržnju protiv ljudi. I ja ne znam da ako ima neko koji je antivakcinaš, ja ovdje se evidentno... Dobri doktor Ivo se malo zaneo, pa u dobro maniru nekih dobrih doktora iz nekih davnih vremena daje sebi malo više za pravo nego što bi lekar trebao da radi. U svo dužno poštovanje kolege koji u prvoj liniji borbe znači protiv COVID-a i ove pošasti, ipak naravno da treba da bude malo obazriviji, naravno da se bolesti treba stati na put, naravno da se treba zaštititi na neki način, jel? Ali sa druge strane treba i dati pravo ljudima da misle drugačije, jer prosto to je ono što nas demokratija i što nas, kako da kažemo, elementarna kultura nam dozvoljava, da u slobodnoj zemlji Srbija je još uvijek ipak slobodna zemlja i bila je moderna Srbija jedna od prvih slobodnih zemalja u Evropi. Jednostavno, slobodno mišljenje treba da bude dozvoljeno. Ne treba samo treba paziti, jednostavno doktor se malo zaneo i kažem opet, pa dobro, ja neću paziti, ja uopšte ne mislim da se on moram da tu da smatram da se on nije malo zaneo, nego se zaneo malo više. Drugo da ti kažem, nije on je 65. godište koliko vidim, znači nije on mlad i neiskusan i tolike godine proveo u toj vojsci, i u toj vojsci znaš možda ti od ranije, oni se čak i vežbaju i kroz svoje akademije uče da mere svoje reči, da mere svoje reči. Kad imaš te govore koje sam ja u svoje vreme slušao ovih pukovnika ili nekih generala, obično oni imaju jako izmerene te reči za razliku od političara ili ne znam umetnika ili nekog drugog, jer oni pošto imaju tu uniformu, oni imaju veću odgovornost. Znači, on ima uniformu i predstavljaju celu vojsku i ne može on da bude ni malo nonšalantan ili da pravi neke improvizacije kad daje neke izjave. Drugo, pazi nešto, ja znam tebe, ti znaš mene, mi jesmo Srbi patriote i Srbi nacionalisti i takvi jesmo, ali nikada, pazi, nismo bili šovinisti. Tako da ja nikada nisam smatrao bilo koji drugi narod da ne treba da mu damo pažnju. Znaš i sam koliko je tebi i gostovalo ljudi koji nisu Srbi i koji su u stvari ovde iz Srbije. Ali ipak, pazi, neprijatno je to kada ovo sve kaže neko ko je Hrvat. Da neko koji je Hrvat poziva da se ovde mi među Srbima ubijamo, po meni je jedna otežavajuća okolnost kod ovog svega. Možda je, ajde, slažem se s tobom, ali ja vrlo, vrlo, vrlo malo, da ne kažem da je nula mogućnost, ali je vrlo mala mogućnost da je ovo sad on zvao kurir, pa onako malo se zaletao, pa izleteo i kad je pričao, pa mu to izleteo. Pazi, ovo je ti ako hoćeš. Pa ne, ali gledaj sad, uzmimoš... Mogu samo da ti... Jednu stvar se ne slažem. Ne slažem se da to što je njegova nacionalnost određuje količinu gluposti koju on izjavio. Znači, mislim, imamo mi kroz istoriju i dan danas imamo Hrvata koji su normalni ljudi, lojalni građani, sasvim dobri domaćini. Znači, ne bi ja to uzimao što je on Hrvat. Prosto čovjek je sebi dao za pravo da pametuje i da se bavi stvarima koje nisu u opisu njegovog posla. Malo je pogođen, kako da kažem, i ponesen to klimom da je mnogo velika fata zato što radi svoj posao i onda je sad dao sebi za pravo, a znači ti si doktor, prijatelju,
jednostavno radi svoj posao i nema mnogo da pametuješ i nemoj da pozivaš, to se slažem, znači na ubijanje. Ali pazi, ali ajde uzmemo. Prvo, pazi, se, prvo, se to kosi, prvo se to kosi, kako se zove, sa principima medicine. Ako je, ja sad gledam njegovu, kako se zove, biografiju, rekao bi da on ta generacija nije polagala Hipokratovu zakletvu, tako da negde on možda nema tu obavezu da, da štiti ljudski život, pa može da poziva na to da se ubija i da se dere onaj ko drugačije misli. Jednostavno, ja se slažem, danas su to, danas je to pitanje, ne znam, ovoga ili onoga, sutra će biti pitanja boje ili ne znam kluba za koji navijaš ili to što si ti rekao, da li si, a mi smo već prošli, skoro su nas brojali, da li smo Srbi, Hrvati, ne znam, muslimani, šta god. Mislim da su te podele generalno u današnje vreme u Srbiji jako opasne i stvarno im treba stati na put. Jer mi imamo... Dobro, ti stani, Nešo, i ti si u par emisija koje si imao baš stao protiv toga da se ovde pravi diskriminacija bilo kom smislu. Ne, apsolutno, to se slažem. Tu nema diskriminacije, ne, uopšte mene zanima, znači, prijatelju, to što si završio fakultet i stavio sebi dva slova ispred imena ne daje ti za pravo da diskriminišeš bilo koga. Ali pazi, meni je isto zanimljivo, pazi kolika je to, pazi kolika je to mržnja. Uzmimo, na primjer, sada postavim se da sam ja, na primjer, protiv ovih antivaksera, pazi. I sada da hoću da ih napljujem, pa onda da razmišljam šta najgore mogu, kako da ih nazovem, znaš. Pa onda smišljam bagra, ne znam, banda, zločinci, ne znam, smišljam, ne bi ja, meni, na primjer, valjda mi srpski jezik nije toliko bogat da smislim zmija koja bljuje otrov, pazi. Znači, on se potrudio, stvarno ja ne znam da li je gore mogu da kažem. Znači, toliko je čovjek odlepio da nije mogao da se suzdrži. Pazi, on je po meni, ako je obrazovan čovjek, da sam ja na njegovo mesto, izvini sad da zamislim, pa da je od ozdugo sigurno stiglo naredba od onog koji daje svima naredbe i da je rekao treba da se raspale ovi antivakcinaši, ako je to već mora da zbog svoje službe ili zbog vikendice ili zbog ko zna čega kaže, mogo je to da kaže stvarno na jedan civilizovaniji i bolji način, da kaže, na primjer, najverovatnije je to u dobrom duhu, ajde sad da igramo malo i otvoreni karata, da se mi ne lažemo. Naša vojska je jako, jako napadnuta sa strane NATO saveznika, jel? Ne, zapravo partnera, jel? I oni su ti koji vladaju i koji određuju kadrovsku politiku i sve ostalo, i najverovatnije da je dobri doktor u tom duhu te kadrovske politike NATO sledbenika i NATO vojnika i NATO, kako da kažem, učenika došao tu na to mesto na koje jeste, i nema tu kako da kažem, mnogo razmišljanja, to je prosto tako, nažalost, to je odraz toga kako se nama vojska danas, vojska, policija, mnoge druge službe se uništavaju i staju na stranu naših neprijatelja, odnosno neprijatelja ovoga naroda, i jednostavno ono što je nekada, kako ste sami rekli, znači institucija koja se najviše verovala, to je vojska koja je branila, časno i pošteno branila ovu zemlju i 99. godine, i onoj NATO zmiji koja bljuje vatru, da upravo bravo, baš tako, NATO zmiji, otrovnici koja je bljuva, a šta, i koja je ovde seirila 80 dana i od koje umiremo i dan danas, jednostavno stala časno i pošteno na put. Ovo je sramota da su pripadnici, da li bi tada neki pripadnik izjavio da treba pobiti neke Srbe zato što drugačije razmišljaju. Ja samo da sada uradim nešto što je možda neprijatno, a to je samohvaljanje. A samohvaljanje je da pohvalim Danga Info zato što će ovo da bude objavljeno. Zašto smatram? Ne zato što smo nas dvojica ne znam koliko pametni, nego zato što ovo može da bude, što se uvek dešava kad ovako neko izleti s nečim, takozvani probni balon. Znači, ajde da ih napljujemo što gore i što crnje, da vidimo kako će da prođe. Pa ako ćute, ako se niko ne buni, ako nijedan medij ne reaguje, znači sad možemo još gore. I zato ja mislim da je dužnost ljudi kao ovaj tvoj kanal i uopšte neki koji su novinari ili pravi novinari da reaguju na ovo, i mislim da je dužnost svih
antivakcinaša da se reaguje ne zbog Iva koji je nebitan lik, nego da se uopšte u životu, nego je bitno da se reaguje da ne bi bilo još gore. Jer ovde bilo bi dobro da ne samo Danga Info, nego i ovi drugi kanali slobodnih koji ima, reaguju na ovo strašno saopštenje ili izjavu, jer ako niko ne reaguje, to je znači znak ovima da nikom to ne smeta i sad mogu da idu na sledeći korak, koji je, na primjer, sledeće je da se zatvaraju ovi vakcinaši, antivakcinaši, da se hapse. To je po meni sada sledeće. Posle ovog teksta, jedino sledeće napred što može da bude hapšen. Jer između ovog teksta i hapšenja nema šta drugo. I zato smatram da je dužnost ovih svih ljudi koji imaju kanale, a koji vole svoju zemlju i koji žele da zaštite, uopšte nije bitno da li su sad ovi vakcinaši, nego zaštiti ljude, ti ljudi antivakcinaši ili ne znam, ekolozi ili oni koji su za bilo koja druga prava, ipak su građani ove zemlje Srbije, to su naši Srbi. Sad slago se ti s njima ili ne slago si, da si najveći antivakcinaš, ako si čovek i ako si hrišćanin, trebaš da reaguješ na ovaj tekst i da kažeš ovome Ivu, slušaj Ivo, i ja smatram da mi ti svi treba da se vakcinišemo i ja sam protiv ovih antivakcinaša, ali ovo što si ti rekao, to je sramota. Sramota i mislim, nadam se da će neko osim Danga Info ipak još neko da reaguje, da ne ispadne da budeš jedini. Nadam se. Ja bih samo na kraju, da pošto smo mi imali evo u ovom razgovoru nekako dve teme, ovo da ne zaboravimo, ovu prvu da smo iskomentarisali ovaj tekst u kome se obeležava Aleksandar Vučić kao neko koji nas je, da kažem tako, pripojio tom velikom resetu. I sad ovaj tekst, ja izvinim, sad mi je palo na pamet, jel imaju bar neku vezu ova dva teksta? Ja mislim da imaju, jer opet ovaj tekst nam pokazuje šta će da nam se desi jednog dana ako proradi reset. Znači imat ćemo teror. Imaćemo jednu diktaturu koju će odozgo neko ko ima moć da nam dole objašnjava ko je dobar, a ko je nije i ko treba da se skloni, a ko može da ostane. Jer ova arogancija doktorova u stvari mi liči na ono što će novi reset, ne daj Bože, da nam donese ako se ne izborimo da to zaustavimo. Znači onda će ovake pretnje ljudima kao što je ova, da budu svakodnevne i da se izvršavaju. Znači, čini mi se, eto, možda sam nisam u pravu, ali nekako i ovaj tekst potvrđuje onaj prvi koji su ovi Amerikanci uradili, a to je da smo mi, nažalost, već u tom velikom resetu, a idemo sve dublje i dublje u njega.